sjajna, mlada gošća, lepa, lepša biti ne može, a kada čujete šta je prošlo u životu, prosto nećete verovati, kao što ni ja. Dok razgovaram sa njom, se mislim, bože, da li je moguće da je ova devojka sve ono prošla, o čemu će vam sada pričati, ali prvo u prilogu, pa onda i ovako ovde uživo, a onda će nam pokazati neke specijalitete i ovde u kuhinji. Sa nama je Nastasija Nedimović. Ja sam Nastasija Nedimović, imam 32 godine, rodom sam iz Bečeja, živim u Novom Sadu. Bavim se sportom od 4. godine. Sa 10 godina sam krenula put vaterpola, jer svako ko je iz Bečeja morao je trenirati vaterpolo. Zatim sa 14 godina ulazim u našu reprezentaciju, A reprezentaciju, i karijera mi traje nekih 10 godina do 20. godine, kada sam odlučila da ću da se zaposlim. Završila sam fakultet i radila sam u fotolaboratoriju ovde u Novom Sadu. Zatim sam se zaljubila ludo u Nemanju i dobili smo ćerku Niju. Sa 25 godina sam je dobila i tad sam odlučila da ćemo ubrzo potom, u stvari zajedno smo odlučili da želimo i drugo dete. Kada sam zatrudnela po drugi put, hajde da kažemo, neopisiva sreća se javlja kod svih nas. Stvarno smo želeli i to drugo dete. Ali ubrzo potom mi se javljaju strašni bolovi u celom telu. Kreće jedan išijas u jednoj nozi, pa u drugoj nozi spazmi po leđima i na svim kontrolama mi hemoglobin znatno opada. Kada sam stigla u bolnicu, radili su mi punkciju koštane srži iz grudne kosti. Hitno odveli na carski rez. Bila sam pod totalnom anestezijom, tako da se ne sećam konkretnog događaja, ali znam da sam rodila zdravog dečaka Vuka i da su mi polomili, nažalost, grudnu kost i rebra, kada sam kasnije u stvari saznala. Dan, dva nakon porođaja su mi dijagnozu saopštili, pošto ja nisam do tada znala, saopštili su mi brat Viktor i suprug Nemanja. Ta dijagnoza je u stvari multipli mijelom, to je rak koštane srži. Usledio je šok, naravno. Niko ne očekuje da sazna posle porođaja da ima rak. Sećam se da su mi suze potekle same, ali da sam vrlo brzo, iako sam bila pod sedativima, vrlo brzo sam, da kažem, došla sebi i mućnula sam glavom i upitala sam brata i supruga šta dalje treba da radim, znači koja je moja, da kažem, dužnost, šta ja mogu da uradim za sebe. U celoj toj borbi najteža stvar mi je bila u stvari što sam odvojena od svoje dece, a pošto sam bila nepokretna, prvi korak ka tome da budem blizu svoje dece bilo je to da prohodam. Gde sam uz pomoć hodalice vežbala na hodniku i posle toga je došla na red transplantacija koštane srži. Nakon transplantacije koštane srži, koju sam uradila u izolaciji, znači bila sam tamo nekih dva meseca, dolazim napokon svoje porodici, svoje kući, gde u stvari kreće na neki način nova borba, psihička. Rak je dosta promenio, nije promenio moju ličnost, ali neke moje stavove. Usredsredio me na neke druge stvari, to je briga o sebi, o svom telu, svojoj glavi, briga o svojoj porodici, odlazak u prirodu i tako dalje. Moje zdravstveno stanje danas je odlično. Pre nekih mesec dana sam saznala da mi je biopsija koštane srži, to je biopsija kosti, skroz čista i da nema elemenata moje bolesti. Želela bih svima da poručim da je rak zarez, a ne tačka, i da nikada ne odustanu i da znaju da iz svake životne teške situacije ima izlaza. Svaka čast! Evo, Nastasija Nedimović je ovde sa nama i prilično je bilo impresivno gledati ta, naročito u onim trenucima pre posle, otprilike kako je bilo nekada, a kako je danas.
Pa jeste, evo ja sad gledam i kao da to nije bio moj život i kao da slušam tamo neko ko priča to i onako sve su mi nekako se i emocije vratile, baš sam se onako sad malo i kao potresla, ali nekako uvek na kraju ja izađem iz svega toga skroz pozitivna. Da li gledaš i gledaš, da li sam stvarno ja ovo preživjela, jel da? Da li, tek valjda kad se čujem kako pričam i sve to... Kad glasno izgovaram. Da, onda u stvari shvatim da sam je to stvarno sve prošla i evo svaka mi čast. Da, da, i jeste svaka ti čast. Da budem skromna, ali evo sad... Svako je čas, ja mislim da zaslužuje ogroman aplauz, a naročito što će sada da sve to podeli i što se trudiš da podeliš stalno sa publikom i sa ostalima, jer ljudima treba ohrabrenja. Znaš, nisu svi, nemaju svi sreću da imaju porodicu kakvu si ti podršku imala, koje u stvari kažu mi ljudi najpotrebnija, tako da evo, možda će njima značiti to što ćeš ti sada pričati u stvari. Tako je, upravo tako. Tako i nastala moja Instagram stranica Cancer Influencer, gde sam ja u stvari poželela da sve to što sam ja prošla da nekako sažvaćem i da drugima dam nekako na tacnu, da im skratim put. Kao uputstvo neko, da. Kao uputstvo, mislim, svi smo mi individue za sebe, ali nekako može taj neki ceo koncept da se primeni u suštini na svakome, a to je ta zdrav način života, zdrave navike, zdrava ishrana, neka vrsta rekreacije, treninga, kako god, ljubav. Mislim, sve to igra veliku ulogu u izlečenju, u stvari. Da, a kako nam to sve zvuči kao, ne znamo, standardno, kao ljubav, zdrava hrana, ali na kraju se svede na to, ali shvatimo tek... Jeste, na kraju shvatimo u stvari koliko je to srž života i stvarno iz svega toga treba da izvučemo najbolje i da se veselimo tome što smo živi. Eto, to je samo onako dovoljno. To sam ja sve shvatila, nažalost, na malo teži način u bolnici, ali sam naučila da cenim te male stvari. Da nema brige, da se ne nerviramo oko svakakvih sitnica. I ovaj mi je trubio semaforu. I ovaj mi trubio i ne znam, dete mi iscrtalo ceo zid. Danas sam krenula, ovako pa sam samo sebe zauzela. Ok, nema veze, uzet ću, obrisat ću. Jeste, naravno, da. Neka iscrtana zidela. Treba da ih naučimo svakako, mislim, i kulturi ponašanja se, ali ne treba da trošimo živce. Upravo to. Nije to od životne važnosti da se toliko kidamo oko svega. Ovdje smo sad čuli delić priče, lebi da se vratimo na trenutak. Ono što je bilo nezgodno, u stvari ti si saznala za sve to, a bila si truda, u stvari nakon porođaja si saznala, ali ti se desilo sa simptomima i sa tim da si bila onemogućena da hodeš za vrijeme druge trudnoće. U najljepšim trenucima, negdje čekajući dete. Tvoji su odlučili u stvari da ti ne kažu dijagnozu i kad su je znali pre porođaja? Da, znali su nekoliko dana pre to, kad su meni uradili tu punkciju koštane srži, umeđu vremenu su dobili one rezultate. Ja nisam znala o čemu se radi. Mislim, ja sam već bila u veliku bolnici na hematologiji gde sam videla svašta, ali kao i svaka mlada osoba još u trudnoći neće ni da pretpostavi kao nije ništa ozbiljno, sve će to biti okej, ali eto, valjda u tim nekim trenucima malo i lažemo sebe, ne želimo da priznamo da je tako nešto u pitanju. I eto, na kraju saznam dan, dva posle porođaja tu strašnu vest, ali kao što sam i rekla na snimku, brzo sam se ja trgla i jednostavno sam želela da znam šta ja mogu da učinim za sebe. Dobro, a reci mi, najdirljivije moram da priznam, on je snimak pre operacije i ti vežbaš. Da. Dakle ti ženo snaga? Pa, kao što sam i rekla, ceo život sam u sportu i meni je sport, trening, bilo koja vrsta, predstavlja neku terapiju za glavu. Ma znam, ali jedna si stajala? Pa jeste, tad sam tek, da kažem, i prohodala, tek sam naučila ponovo da hodam, ali ja sam imala toliku želju da kada dođem kući, kada me dočekaju deca i porodica, familija, prijatelji, da ja budem spremna da se što pre vratim u normalu. Da, koliko ti trebalo da prohodaš onako da bude to normalno, da više ne moraš da se... Ja jesam hodala nakon nekoliko meseci, ali to su bili strašni bolovi usput, jer su mi mišići svi atrofirali. Da, i onda taj povratak, koliko god da ja hodam, to je nešto strašno. Bolno. Bolno, da, i morala sam često da pravim pauze da legnem. Ali, mada je to meni malo onako
teško, pošto sam živa vatra, uvek svuda bi da idem i svašta nešto, ali veliku snagu su mi davala moje deca. Da, pošto je Vuk bio beba i želela sam da idem u šetnje. I ćerkica nije, ona imala 2 godine, parkići, ono, stvarno, mislim, imala sam ja pomoć moje porodice, ali opet mama bi da prošta svoju decu. Jeste, da bude sa njima. Verujem da su ti oni bili najveća snaga. Jel ti se javljaju žene, muškarci sa pričama na Instagramu, kancer i influencer za one koji nisu možda čuli? Javljaju mi se svakodnevno, to je more poruka. Nekim se javljaju samo sa podrškom i da me pozdrave. Mi nismo bolesni, ali svaka čast i tako, stvarno, onako, imam veliku podršku. Jeste to možda kao su neki nepoznati ljudi, ali sam primetila da na moje Instagram stranici nema nikakvog govora mržnje, neslaganja, što se i dešava danas. Hvala, drago Bogu, bar negde da nema, da ti kažem. Da, nema ružnih komentara, nego su svi pozitivni, svi se međusobno podržavaju. Ja čak uspem nekad i da povežem neke ljude sa sličnom dijagnozom. Lepo, bravo. Da, divno. I pokazuju, na primjer, njihova iskustva vezana za neki određeni kancer, pa njihovo iskustvo oko lečenja, i onda to nekako čuvamo one kružiće i onda ljudi svako ko dođe na profil može da vidi da te nešto poučno, eto, da sazna. Da mu pomogne. Tako je, da. E, sada ići ćemo do kuhinje jer smo odlučili i da ti imaš nekako iskupljene recepte, to sve postoji već. Tako je, a ja bih želela, evo, pre toga da ja tebi poklonim tu knjigu. A, dobila sam i ja, hvala ti puno. Tako je, sa osvetom, knjiga se zove Imunomanija. Imunomanija. Tako je, da. Pa sada smo svi poludeli za podizanje imuniteta, pa smo smislili, eto, tako neki naziv. Dobar ti je naziv. Nadam se da će ti dopasti. Lepo ti ime, Nastasija, strašno volim to ime. Evo, Imunomanija. Kuhinja na moj način, ideje i recepti za 30 dana primjene zdravih i zbalansiranih obroka. Znaš da mi ovo treba? Sve više se, evo, trudim da ja primenjujem zdravu ishranu. Tu su na kraju i savjeti vezani za zdravu kuhinju. Znači, nisu samo recepti u pitanju, nego i ja to pišem čak i u odnosu prema hrani koju bi svako trebao da ima. Da ima. Da, i tu su neki recepti za domaće pripravke. Ima stvarno, znači, od doručka, ručka, večere, slatkiša, što najviše u stvari privuče ljude, ali zdravih slatkiša. Zdravih slatkiša. Od kojih ne samo da nam bude sve slatko i fino, nego budemo zdravi od toga. Vrlo, vrlo lepa knjiga. Baš ti hvala, rado ću je koristiti. Nema na čemu, baš mi je drago. Stavit ćemo i ovdje tu da se vidi lepo. Muzika.